Ja neću da se branim. Neću da me brane. Ja celim svojim bićem pripadam socijalnoj revoluciji i primam punu odgovornost za sve svoje postupke. Duže od 1 decenije na Užičkom fakultetu i na ovaj način neguje se lepa reč, a sve sa ciljem da budući učitelji i vaspitači savladaju veštinu govora, jer će način na koji se budu obraćali svojim učenicima na neki način biti presudan i za uspešnost njihovog rada. Ono što je značajno, studenti su uzeli učešća u ovoj manifestaciji, što govori da i knjiga, i žive reči, pismo i priča uopšte i dalje žive. Sandra Gavrilović i Uroš Todorović, studenti Učiteljskog fakulteta, rado su učestvovali u ovogodišnjoj manifestaciji, a za svoj trud su i nagrađeni. Ova nagrada mi veoma znači, prvenstveno zbog toga što su u žiriju bili moji omiljeni profesori. Zatim što je knjiga koju sam dobila od Ive Andrića, pisac kog mnogo volim da čitam, to jest njegova djela mnogo volim da čitam i dobar dio svog života je proveo u Višegradu i knjigu koju sam dobila opisuje i Višegrad i gradnju mosta i veoma sam zadovoljna i osjećaj koji je sada u meni ne može da se opiše zaista. Volim poeziju, volim da se takmičim i ovo mi je druga nagrada kao pobednik, mislim u govorenju poezije i osjećam se lepo. Zbog ispitnih rokova koji su u toku, a možda i nedostatka hrabrosti i treme, na sinoć održanoj večeri besedničkih veština nije se pojavio veliki broj studenata, ali se u ovoj obrazovnoj ustanovi nadaju da će ih već na narednoj biti mnogo više.